A u tom kraju su boravili pastiri i noću pod vedrim nebom čuvali stražu kod svojih stada. Njima se pojavi Gospodnji anđeo i obasje i Gospodnja slava, pa se veoma uplašiše. Ne bojte se, reče im anđeo, jer vam donosim radosnu vest koja će veoma obradovati sav narod. Danas vam se u Davidovom gradu rodio Spasitelj, Hristos, Gospod. A Isus je znao da hoće da ga pitaju, pa im reče: raspravljate među sobom o onome što sam rekao, još malo i nećete me vidjeti, a onda još malo pa ćete me vidjeti. Istinu vam kažem, plakat ćete i tugovati, a svet će se radovati. Bićete žalosni, ali vaša žalost će se preokrenuti u radost. Žena je žalosna dok rađa, jer je došao njen čas, ali kada se dete rodi, ona se više ne seća muke, jer je radosna što je čovek došao na svet. Tako ste i vi sada žalosni, ali ja ću vas opet vidjeti i vaše srce će se radovati i niko neće moći da vam oduzme tu radost. David naime kaže za njega: stalno sam gledao Gospoda pred sobom, jer mi je zdesna. Neću se poljuljati. Zato mi je srce veselo i jezik kliče od radosti. Čak će mi i telo počivati u nadi, jer mi dušu nećeš ostaviti u podzemlju, ni dozvoliti da svetac tvoj istrune. Pokazao si mi puteve života. Licem svojim radošću ćeš me ispuniti. Smatrajte čistom radošću, braćo moja, kad god se suočite sa raznim iskušenjima, znajući da provera vaše vere razvija istrajnost, a istrajnost neka dovrši delo, da budete savršeni i potpuni, bez ikakvog nedostatka. Ako se neko od vas zlopati, neka se moli. Ako je neko radostan, neka peva hvalospeve. Neka je blagosloven Bog i Otac našega Gospoda Isusa Hrista. On nas je u svom velikom milosrđu, vaskrsenjem Isusa Hrista iz mrtvih, ponovo rodio za živu nadu, za nasledstvo koje ne propada, ne kvari se i ne vene. Ono se na nebesima čuva za vas, koje Božja sila kroz veru čuva za spasenje, spremno da se otkrije u posljednje vreme. Zbog toga se radujte, iako vas sada, ako treba, nakratko žaloste razna iskušenja. Ona su tu, da vaša vera, dragocenija od zlata koje se proverava vatrom, bude proverena i donese vam pohvalu, slavu i čast prilikom otkrivenja Isusa Hrista. Iako ga niste vidjeli, vi ga volite. Iako ga ne vidite, u njega sad verujete i kličete od neizrecive i slavne radosti, jer ostvarujete cilj svoje vere, spasenje svoje duše. Ne čudite se, dragi moji, požaru koji bukti među vama da vas iskuša, kao da vam se događa nešto neobično, nego radujte se što imate udela u Hristovim stradanjima, da biste se i prilikom otkrivenja njegove slave radovali i klicali. Za mene nema veće radosti nego kada čujem da moja deca žive u istini. U nadi budite radosni, u nevolji strpljivi, u molitvi istrajni. Radujte se sa onima koji se raduju, plačite sa onima koji plaču. Jer Božje carstvo nije jelo i piće, nego pravednost, mir i radost u Svetom Duhu. A Bog nade neka vas ispuni svakom radošću i mirom u veri, da silom Svetoga Duha imate nade u izobilju.
Nikom nikakve prepreke ne postavljamo, da ne pokude našu službu, nego u svemu se pokazujemo kao Božji služitelji. U velikoj istrajnosti, u nevoljama, u nemaštini, u pritešnjenosti, u batinama, u tamnicama, u bunama, u tegobama, u besanim noćima, u gladovanju, u čistoti, u znanju, u strpljivosti, u dobroti, u svetom duhu, u nelicemernoj ljubavi, u istinitoj reči, u Božjoj sili, oružjem pravednosti u desnici i levici, slavom i sramotom, zlim glasom i dobrim glasom, kao varalice, a pošteni, kao nepoznati, a poznati, kao umirući, a evo živimo, kao kažnjeni, ali ne i ubijeni, kao žalosni, a uvek radosni, kao siromašni, a obogaćujući mnoge, kao oni koji nemaju ništa, a sve poseduju. A plod duha je ljubav, radost, mir, strpljivost, ljubaznost, dobrota, vernost, krotkost i uzdržljivost. I protiv njih nema zakona. Radujte se u Gospodu uvek. Ponavljam, radujte se. Da se srazmerno njegovoj slavnoj moći osnažite svakom silom za svaku istrajnost i strpljivost, s radošću zahvaljujući Ocu koji vas je učinio dostojnima da imate udela u nasledstvu svetih, u svetlosti. Jer ko je naša nada ili radost ili venac kojim ćemo se ponositi pred našim Gospodom Isusom kad On dođe, ako niste vi? Da, vi ste naša slava i naša radost. Uvek se radujte. Neprestano se molite. U svakoj prilici zahvaljujte, jer to je Božja volja za vas u Isusu Hristu. Uprimo pogled u začetnika i usavršitelja vere, Isusa, koji je umesto radosti koja je bila pred njim, podneo krst, prezrevši njegovu sramotu i seo s desne strane Božjeg prestola. Jer mi na svet ništa nismo doneli, pa tako ništa ne možemo ni odneti. Pa ako imamo hrane i odeće, budimo time zadovoljni. Ko ima uho, neka čuje šta duh govori crkvama. Pobedniku ću dati da jede od drveta života koje je u Božjem raju. Ko ima uho, neka čuje šta duh govori crkvama. Pobedniku neće nauditi druga smrt. Ko ima uho, neka čuje šta duh govori crkvama. Pobedniku ću dati skrivene mane i dati mu beo kamen, a na tom kamenu napisano novo ime, koje ne zna niko osim onoga koga dobije. Pobedniku, onom ko se do kraja bude držao mojih dela, daću vlast nad narodima, vladaće nad njima gvozdenom palicom, smrskati ih kao posude grnčarske, kao što sam je i ja dobio od Oca. A daću mu i zvezdu danicu. Ko ima uho, neka čuje šta duh govori crkvama. Ipak, imaš u Sardu nekoliko ljudi koji nisu okaljali svoju odeću. Oni će hodati sa mnom odeveni u belo, jer su dostojni. Tako će i pobednik obući belu odeću i neću mu izbrisati ime iz knjige života, nego ću mu ime priznati pred svojim Ocem i pred njegovim anđelima. Ko ima uho, neka čuje šta duh govori crkvama. Pobednika ću učiniti stubom u hramu moga Boga
i on više neće izaći napolje. Na njemu ću napisati ime moga Boga, ime grada moga Boga, novog Jerusalima koji silazi sa neba od moga Boga i svoje novo ime. Ko ima uho, neka čuje šta Duh govori crkvama. Pobedniku ću dati da sa mnom sedne na moj presto, kao što sam i ja pobedio i seo sa svojim ocem na njegov presto. Ko ima uho, neka čuje šta Duh govori crkvama. I videh novo nebo i novu zemlju, jer su prvo nebo i prva zemlja prošli, a ni mora više nije bilo. Videh i sveti grad, novi Jerusalim, kako sa neba silazi od Boga, opremljen kao nevesta koja se ukrasila za svoga muža. Onda čuh silan glas sa prestola kako govori: Evo, Božji šator je sa ljudima i Bog će prebivati među njima. Oni će biti njegov narod i sam Bog će biti sa njima. On će im obrisati svaku suzu sa očiju i više nikada neće biti smrti, ni jada, ni jauka, ni bola više neće biti, jer je prošlo ono što je bilo pre.